Dobrodošli na YouTube kanal Gordana i Draže. Uživajte u našem novom videu. Dobro jutro. Svako jutro. Nas opet se javljamo. Idemo sad mojoj doktorici primarne opće u domu zdravlja. Idem predat papire, ove nalaze što sam da sad napravila. Makar sam neke nalaze već poslala e-mailom i sve skupa. Ali dobro, vidjet ćemo. Pregled redoviti ide. Jove, a kam ti imaš? Pa ćemo vidjeti šta će reći doktorica. Eto ga. Da. Eto ljudeki moji dragi, šta da vam kažemo. Radi, radi, samo hodanje. I hodamo, i hodamo. Skidamo kile. Da, koje sam joj dobila skoro cijele kilažu, koje sam 10 kila. Skinula 10 kila, sam natra skoro dobila. Sad ćemo mi lijepo pješiti do Samobora. Da. Pivicu, ruke i deru. Ma, da, da, pa znam. Da. I tako, ljudeki, planiramo nekakvom izletu, sad ćemo vidjet šta bi mogli izvjetnut, da malo snimamo, već nam fali. Možda veliku goricu, pa kao mali da. Piknik napravimo. Vidjet ćemo. Ako nastavi ovako vrijeme. Sve o vremenu zavisi, a ja sam moram nakon, jer je usko. Da. Eto. Čujete me, možda ne vidite me. I tako, šta drugo reći, bit će neki izlet, ako Bog da, vidjet ćemo di, malo ćemo prošetati se, i tako, i dan po dan. Prvo ja moram riješiti svoje antibiotike koje pijem za ovu upalu, onda riješiti ovo što treba ponovno dati, ponovljeni jedan nalaz moram dati, i onda ću vidjeti dalje šta će biti. E sad idem ja malo napred. Na promjenu. Vidiš. Da vidimo gdje je Gordana. Eto, šta drugo reći. Tamo su naši drugari policajci. I treto. A mi se vidimo pred Švarcovom. Da. Ajde Gordana, odjavi video. Pa evo, kao što je rekao Dražen, mi se za sad odjavljujemo. Jebe. I najavljujemo se da... Ali ti to kažeš u kameru? Pa govorim. A, ja te ne vidim. A, sad te vidim. Vidim neku curu u kameru. Ovaj... Ništa, ljudeki. Ništa, vidimo se. Eto, ljudeki. Mi polako stižemo pred... Dom zdravlja Švarcova. Da, polako. Ali sigurno. I šta drugo reći? Eto. Pa eto, ništa, idemo sad. Da. Vidjet ćete i da stvarno idemo. Dok dođemo. Malo ćemo okrenut. Kameru da vidite. Da niti ja, niti Gordana se ne zajebavamo. Nego stvarno. Jer u pitanju su naša bebica. Joj ljudi, jedva čekam. Ja isto. Da me neko probudi rano jutro onim svojim capicama. Da kažem dobro jutro, ko će je to meni izbudio? Onda ja kažem, ćemo sad mamu budi. Ajde, na mamu. Mama. Evo. Sad ćete vidjeti gdje se mi trenutno nalazimo. Da. Evo, ovo je Švarcova. Da. Ajde, Gobe. Tako je. Ma daj. Još jedan. Još jedan. I još jedan. Mislim da ne ide više. Ajde, Gobe. Prelazi cestu. Proč. Kaj? Ali kud? Pašla put. Da. Ljubbe, vidimo se u idućem kadru. Zdravo. Eto nas, mi smo stigli. Tako je, mi smo... Kao što vidite po maskama. Da. Kao vidite, nema nikoga u čekovnici. Evo. Da se vjerite. Da se vjerite da nema nikoga. Da ne mislite da lažemo. I sad čekamo da Gordana obavi preglede za ultrazvuk ili kaj ja znam. Kaj je, ali eto. I tako je. No.
I Gordana je sa mnom godišnjim do kraja. I šta sada ja radim? Morat ću nekog trpiti, a Bože moj, ljubav je to. A u ljubavi se mora sve trpiti. Da, tako je. Ako vam trebaju zubari, recite. Da, ovaj bi se ovo čupo zube. Gordana je učila gornje zube, ja donje. Aha. A mi se vidimo u idućem videu. Da. Eto ga, bakice, draga moja, završavam ovaj kratki vlog, a sad će ga Gordana zatvoriti. Evo, kao što ste možda jedan mali dio razgovora čuli, vama se bakica jedna javlja, malo se šalim na svoj račun, koji moram polako hodati, ali ja i polako hodanje, to od prilike zvuči ko da majmunu kažeš da ne jede bananu. Eto, ja ne znam jesi ti majmun ili nisi, ne znam. Dobro, da pužu kažeš da brže hoda, da brže ide, ali dobro. Uglavnom, dobro je sve skupa, svi nalazi se dobro. Evo, sad čekamo sljedeći ultrazvuk da točno vidimo šta nosim. Da, i to ćete vidjeti fotku u našem videu. Da. Eto ga. Eto. A mi se vidimo u idućem videu. Vidimo se. Pozdrav.